David Simendić proglašen je za đaka generacije na sinoćnoj svečanoj proslavi maturanata osnovne škole Heroj Janko Čmelik koja se održala u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. 40 učenika iz dva odeljenja osmih razreda pred punom salom u kojoj su se našli roditelji, prijatelji i nastavnici izveli su pesme, recitacije, literarne radove, plesne tačke te prikazali video spot sa fotografijama koje su obeležile njihove osnovnoškolske dane. Planiram tu Pazovi uglavnom da upišem saobraćajno i eto, to je to. Hoću da upišem Karlovačku gimnaziju. Poželela bih mnogo sreće, uspeha, normalno, u budućem školovanju. Prvenstveno bih poželeo srećnu maturu, uspeh u daljem školovanju, a došao sam ćerkicu da ispratim. Razredne starešine Anička Balaš i Ana Hric-Huđec imale su samo reči hvale za svoje učenike. U 8.2 odeljenju bilo je 18 učenika i bila je to izuzetna ekipa, učenici koji su imali korektan odnos i između sebe i prema nastavnicima i naš odnos je bio iskren, uvek smo mogli reći ono što stvarno jeste i uvek smo se trudili da zajednički rešavamo neke probleme ako je bilo. Đaka je bilo 22, svaka generacija je generacija za sebe, drugačija, modernija, koju treba da se prilagođavamo i moramo, izazovna i uvek nešto naučimo, mi kako oni od nas, tako i mi od njih. Ova godina posebna je za školu Heroj Janko Čmelik jer su prvi put u njenoj istoriji učenici završili osnovnu školu i na srpskom jeziku. Do pre par godina bila je poznata po tome da je imala odeljenja samo na slovačkom. Sećam se pre 9 godina kada smo pokrenuli ovu proceduru o dobijanju saglasnosti da imamo nastavu i na srpskom. Čini mi se da je ta ideja došla malo kasno, nismo stigli te prve godine to da odradimo, ali odmah već sledeće smo to sve tip-top odradili i rezultat toga su ovogodišnji osmaci gde ih imamo u dva odeljenja. Ova svečanost nije samo obeležila kraj jednog važnog poglavlja u životima učenika, već je i simbolizovala nove početke i mogućnosti koje ih čekaju.